I kada pročitamo da je Vladimir Putin najavio kraj rata za maj, dan pobede, u stvari, nad fašizmom, simbolično. Na drugoj strani, stručnjaci predviđaju tri scenarija za budućnost planete. Kažu ili novi hladni rat, ili veliki globalni oružani sukob, ili multipolarni svet. I kako će se ta kriza u Ukrajini odraziti na životni standard i na privredu sveta, kako na politički život? Šta će Beogradu doneti današnji razgovori Vučića i Đilasa? O tome u prilistavanju štampe razgovaram sa Tatjanom Macurom. Ona je kopredsjednica Stranke moderne Srbije i sa Dušanom Stojakovićem. On je urednik ekonomske rubrike u Večernjim novostima. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. 47. dan rata u Ukrajini i sve se nadamo da, nadali smo se da će biti nekoliko dana kad je već počelo, pa onda da će se i brzo završiti. Međutim, nekako se ne nazire kraj, ali se licitira sa tim datumima kada bi eventualno taj rat mogao da se završi. I evo, Informe na naslovnoj strani piše da su Britanci u stvari i ti koji tvrde da znaju šta je plan Kremlja. Jel vi vidite ovde neki plan, neku logiku u svemu ovome što se dešava u Ukrajini? Pa to su najave nekih ljudi koji navodno imaju informacije iz Moskve. Opet ne bih rekla da postoji neki specijalan plan, ali svakako iako je postojao taj neki plan, on se ne realizuje na onaj način na koji su oni koji su započeli taj rat želeli. Moram da podsjetim da su oni najavili da će se taj rat završiti za 7 dana. Sad, koliko ste vi rekli, 40 i nešto dana je prošlo. Dakle, i te prve najave nisu ispostavile se kao tačne. Sa druge strane, vi ste u vašoj najavi taj datum pomenuli i povezali ga sa danom borbe protiv fašizma, a ja bih ga povezala i sa danom Evrope i s tim u vezi, dakle, možda Putin prosto, ako i ima neke namere koje su skrivene iza toga, iza tog simboličnog datuma, mora da ima u vidu da se Evropa ponovo ujedinila i da je stala na stranu, ja bih slobodno mogla da kažem, ispravnu stranu u ovom sukobu i da postoji mogućnost da, uprkos toj propagandi koju on želi da i dalje promoviše, a to je da se on u stvari bori na teritoriji Ukrajine protiv fašizma, može da mu se nekako i obije o glavu i u tom smislu da mu pokaže koliko Evropa zaista može da bude jaka. A koliko se u stvari Evropi obilo o glavu sve to što se dešava u ekonomskom smislu, jer se mnogo više priča o ekonomiji trenutno nego o bilo čemu drugom. Nekada je, do pre samo par nedelja, je bila tema zdravlja centralna tema kada je reč i o Evropi i o Kini i o celom svetu i Americi. Danas je to ekonomija. Dakle, rastu cene hrane, benzin, Narodna banka Srbije u petak podigla kamate. Dakle, mi smo pričali, ja mislim da je to bio četvrtak ili petak prošle nedelje, da će rasti, bio je Slavko Carić ovde gost iz Erste banke, da će rasti i kamate na kredite u euru, da je to sve očekivano. Kako ćemo da živimo? I mimo ovog rata i mimo korone očekivalo se da će kamate na svetskom nivou od Amerike do, ne znam, Euribora, pa čak i naše domaće kamate morati jednog trenutka da porastu, jer su one bile na istorijskom minimumu upravo zbog kriza koje su se desile i zbog pandemije, gde su većina ekonomije je bila zaključana. Sad kad je došao ovaj rat, došlo je do dodatnih problema. Jednostavno, svetsko tržište je prezasićeno jeftinim novcem i to je između ostalog jedan od generatora, uz naravno poskupljenje energenata, generator velike inflacije koja je... Hoćete da kažete da bi kamate u svakom slučaju rasle, a šta ne bi raslo da se nije desio rat u Ukrajini? Pa ne bi, i čak i cene naravno ne bi rasle, znači, ali energenti su došli u situaciju koja je potpuno neizdrživa za svetsku ekonomiju. Ove priče o 1000-2000 evra za 1000 kubika gasa ili, ne znam, struje koja će koštati 500 ili u optimističkom scenariju 300 evra, a kod nas košta negde oko 60-ak, mislim, to su onako teške prognoze i to je realno neodrživo za privredu. Jutro sam uspeo da pročitam neku priču iz Daily Expressa britanskog, koji kaže da već 6 evropskih zemalja oštro se protivi potpunim sankcijama Rusiji kada je u pitanju uvoz energenata, jer to bi značilo potpuni kolaps za njihove ekonomije.
To jesu zaista veliki izazovi, veliki problemi i upravo negde sad sve nas koji smo zabrinuti za budućnost, našu ličnu i znači naše države, našeg standarda uopšte, raduje ako će zaista ti simbolični datumi, da li će to biti dan Evrope ili će to biti dan pobede nad fašizmom, dakle potpuno je nebitno, znači ali hajde da u maju se konačno okonča ukoliko ne može do kraja aprila tako nešto da se desi. Jer bi se okončanjem krize i zaustavio rast cena, ja sad ne pričam o nafti i o gasu, zato što to je negde, barem kako mi ovako laički vidimo sa strane, stvar dogovora, ali kada pričamo o inflaciji na globalnom nivou, je li ona može da se zaustavi ako stane rat ili je to sad već krenuo? Mogla bi svakako, pa onog trenutka ako stane rat i ukoliko da se razumemo, cene nafte su između ostalog rezultat ovog sukoba. Jednostavno, pritisak je ogroman, vode se značajne kako političke, tako i ekonomske igre. Jednostavno, i proizvođači energenata vode računa da uprkos visokim cenama u ovom trenutku ne povećavaju proizvodnju, jer realno gledano svaku robu, kad imate veliku ponudu, automatski cene padaju, jer jednostavno nema kupaca koliko ima robe. U trenutku kada je malo robe, onda su svi kupci nervozni i kažu daj šta daš, daj po bilo kakvoj ceni, hoću to da kupim, samo da imam. Mislim da bi cene energenata apsolutno krenule da padaju, ali ono što se desilo, a to je jedan dodatni poremećaj u onome što recimo vašim gledalcima možda izgleda dosta, to su lanci snabdevanja, a to je u stvari ono svi neki sitni delovi koji se proizvode iz Kine, koji treba da dođu u Kini ili ne znam Aziji, koji treba da dođu do Evrope, to se čeka veoma dugo, nervoza naručilaca je velika i sam recimo kontejnerski transport je tokom korone poskupeo za 1000%, umjesto ne znam nekih 1000 dolara, on je preskočio granicu čak i od 10.000 dolara, onda je nastao također problem što su većina tih kontejnera koji idu iz Kine bili puni, a vraćali su se prazni, što takođe poskupljuje čitavu tu priču. Problem, znači, je stvoren veliki za svetsku ekonomiju. Treba će, posle ovog šoka posle korone i rata, još sigurno godinu, dve, možda čak i tri dana da se, ako naravno dođe do mira, potpunog mira, treba će ekonomiji da se vrati. A to opet uzimam u obzir scenariju da se svetska ekonomija normalizuje. Ja nisam siguran, iako 9. maja se dođe do nekog rešenja kakvog god u Ukrajini, da će svetska ekonomija biti normalizowana. Ja nisam siguran da će razne sankcije koje je Zapad uveo Moskvi biti skinute jednim administrativnim putem i da će se krenuti potpuno u normalizaciju. Mislim da negde i u najavi vaše emisije ste lepo rekli, znači da li mi sad ulazimo u neko novo pregrupisanje, odnosno stvaranje novih centara moći, to je fakat. Kada se priča uopšte o pregrupisanju, onda mora da se krene od toga da kada je počela priča o koroni, a onda smo imali prilike da vidimo u Americi recimo one scene gde nose ljudi one rolne toalet papira u neograničenim količinama, opet vidimo te slike koje nam dolaze iz Evrope, nestašice WC papira, dakle imate... Nestašice svega, kod nas još uvek nije, zato što smo nekako, čini mi se, i tu krizu kada je počela korona mi najblaže podneli, prvo zato što nosimo, nezahvalno je to reći, ali je tačno, dakle nosimo traumatično iskustvo, ratovi su iza nas tek 20-30 godina, tako da naši ljudi ipak znaju da možda nema potrebe za tolikim gomilanjem sredstava u kući. I u tom smislu, dakle, kod nas je možda taj nivo straha bio značajno manji nego što je to moglo da se vidi na slikama, kao što vi kažete, iz Amerike ili iz Nemačke i nekih drugih. Da, zašto je taj WC papir simbolika problema? Ja to uopšte ne razumem. Ne mogu ni da zamislim, bilo je da predmet sprdnje, ali stvarno ne mogu da zamislim. Ali jeste, dakle, imate vest da u nekim velikim gradovima evropskim je nestašica tolika da stiže za 4-5 nedelja
toalet papir u prodaju. Pa mislim, posledica toga, dakle, niko nije mogao da isplanira nabavku takve, ni da pretpostavi da će ta roba biti deficitarna, da bi mogao da isplanira nabavku. Slažem se sa ovim što je rekao kolega preko puta. Prosto, kako bih rekla, neke, posebno ovo na globalnom nivou, ne samo to na lokalnom nivou, dakle, sada je jako teško da vi isplanirate bilo šta u vezi sa trgovinom kada vam neki druge stvari utiču na vaše planove. Između ostalog, ja i dolazim iz nekog privatnog posla koje ima veze sa uvozom iz Kine i mogu da potvrdim da je uvoz robe značajno poskupeo, da su termini pomereni van svake pameti i da to u suštini danas da organizujete svoj posao nije isto kao da ga organizujete pre 2,5 godine. A imate utisak da se to sve dešava? I to će se dešavati i nakon što se završi situacija sa Ukrajinom. Ali imate utisak da se to dešava zato što je realno takvo stanje stvari ili zato što sada imaju i Kinezi u rukama, dakle ne možete da napravite bicikl u Nemačkoj ako nemate deo iz Kine. Zavisna je Evropa, tako mala, trenutno od te velike Kine, koju je toliko optuživala u prethodne 2 godine na razne teme. Ja bih rekla da će se to sve iznivelisati otvaranjem granice i spuštanjem ovih mera koje su bile pandemijske. Kina je u tom pogledu rigorozna i mislim da ona pre svega štiti zdravlje svog stanovništva merama koje donosi. Od onog trenutka kada oni te mere opreza spuste na neki niži nivo, otvorit će se granice i naravno bit će protok roba mnogo jednostavniji nego što je to danas. Tako da to i značajno utiče na sve ove probleme. Ne mislim, moguće da prosto postoji neka teorija zavere iza koje, da kažem, Kinezi drže monopol, ali to isto tako može da im se i obio glavu. Dakle, mogo bi neko da preuzme deo tržišta njihovog na neki način iskoristi moment. Ali vidite da nije u prethodnom prilogu. Pa ne osuđuje se zato što niko ne može da prognozira. Retko ćete čuti tako koliko će sve da traje, kakve će posledice da ostavi. Ni neke od viđenijih ekonomista svetskog kredibiliteta vi ne možete da čujete da da neku jasniju prognozu kako će da izgleda budućnost. A kamo li mi ovde u studiju koji... A šta vam je utisak? Je li lakše danas u Srbiji biti u privatnom sektoru ili u državnom sektoru? I koji će sektor... Zavisi šta su vam ambicije. Ili da? Da. Što, ako imate veće ambicije, onda ste u privatnom? Da, ako imate veće ambicije, ako želite da steknete više... Prosto, državni sektor vas u svakom smislu ograničava. Dakle, osim ako se ne nalazite na nekoj politički jasnoj funkciji koja je, recimo, ministarska pozicija ili negde gde imate izvršnu moć i gde onda to prevazilazi ne samo onaj nivo profita koji se gleda već i neke druge stvari. Ovdje sam mislila konkretno na firme, kompanije. Dakle, ko će lakše opstati? Lakše će opstati državne firme, ali njima. Inače, i mimo krize država u velikoj meri pomaže privatnom sektoru u Srbiji, najčešće, odnosno onom delu privatnog sektora u Srbiji kojima se pomaže, uglavnom se svodi na strance koji dolaze ovde i onda se oni, sada ne ponavljam tu priču o kojoj i ja kao političar sam često pričala, dakle da, oni se najčešće subvencionišu na našem tržištu, čime predstavljaju nelojalnu konkurenciju domaćoj privredi, čime još dodatno otežavaju inače težak položaj domaćih privrednika. Kada se, danas sam na naslovnoj strani Blica pročitala da je Vladimir Lučić dao intervju za današnji Blic i kada pročitate, Telekom će biti najbolji srpski brend na svetskom tržištu, naše obveznice će biti emitovane na EU berzi, profit nam je skočio 2021. godine, u godini krize. Kako vama to zvuči, što kaže gospodin Lučić? Pa, mene kao građaninu Srbije, jer je izuzetno bitna i važna stvar da jedna državna kompanija, odnosno kompanija u kojoj država ima najveći akcionarski paket, zaista niže uspeh. Ono što je... A kako to sad može Telekom, a ne može EPS? Ajde, objasnite mi to. Pa, mislim da je stvar između ostalog u menadžmentu. Dakle, jednostavno, proaktivan menadžment, znači planiranje i strategije. Međutim, telekomunikacije i elementarna energija koja je potrebna svakom domaćinstvu nisu isto. EPS, a činim da sam nekad i u vašem studiju to ponovio, proteklih nekoliko decenija, mislim da je jedan od najvećih investitora, ne ovi stranci koje je gospođa Macura pominjala, zaista EPS je najveći investitor u Srbiji. On je jeftinije davajući struju, malo pre sam rekao da je ona negde oko 60 evra po kilovat času, po megavat času, izvinjavam se, uložila je u socijalni mir u Srbiji možda čak i 10, možda čak i više milijardi evra. Jednostavno da je prodavala tržišno,
ukoliko bi mogla da prode tržištu i da recimo sad podigne cenu na 300 evra. Na realnu cenu. Na realnu cenu. Pa JEPS bi bio izuzetno, izuzetno ovaj, uspešna kompanija. Bio bi jedan regionalni gigant koji bi mogao da proguta i makedonsku elektroprivredu i bosansko-hercegovačku, hrvatsku čak, ali politička odluka je bila da cena struje u Srbiji bude socijalna kategorija i to moramo ovo da shvatimo tako. Dobro, ajde da ne kritikujemo onda EPS, nego da se vratim samo na Telekom. Zašto vas to pitam? Dakle, Telekom će biti prva srpska kompanija koja će uskoro izdati euroobveznice na EU berzi i na taj način pokazat će svoju snagu i jačinu, ali i ispravnost svoje razvojne strategije. Ta naša snaga vidi se u rezultatima u prošloj godini, jer su nam prihodi na nivou grupe uvećani u odnosu na 2020. za 9% i iznose 150,8 milijardi dinara, ako Telekom Srbija porasli čak 17%, odnosno sa 92 na 108 milijardi. Dakle, danas u vreme kada se između dve velike mreže kablovskih operatera vodi medijski rat. Vama Vladimir Lučić, generalni direktor, izlazi sa ovakvim projekcijama. Dakle, šta je ovde dobro za Srbiju? Ne samo za Telekom. Šta ovo sad sve znači? Mi izlazimo na berzu, izdaju se obveznice. To znači veću snagu, to znači veći kvalitet, to znači veće dividende za akcionare. Telekom Srbija, čini mi se, je do sada isplatio oko 500 milijardi evra dividendi. Dakle, to je čista zarada. Telekom Srbija je kompanija koja radi u Srbiji, koja svaki doprinos, svaki porez plati u Srbiji. Za razliku od druge pomenute konkurentske firme, koja ovde radi kao offshore firma i koja zadovoljava osnovne poreske obaveze u Srbiji, a čitavu dobit iznosi napolje, što omogućava njihovim rukovodiocima da mogu da budu vlasnici respektabilnih klubova u najznačajnijoj evropskoj futbolskoj ligi. Ne sporim da je sve po zakonu. Ono što je zanimljiva stvar bila da do pre 4-5 godina Telekom Srbije je bio potpuno uspavan, eutanaziran, da su institucije koje bi trebalo da regulišu naše telekomunikacije onako gromoglasno ćutale, nisu se bavile svojim poslom, čak i onda gde su mogli to da rade. Ono što se desilo pre 4-5 godina jeste da se desio preokret u Telekomu, u kojem se krenulo investiranje, kupljeni su manji kablovski operateri, samim tim je generisana veća penetracija na tržištu i ono u što se krenulo, što je fantastična stvar, jeste produkcija kako filmska, serijska i kupovina premium sportskog sadržaja koji je koliko god mi kao novinari koji nismo sportski voleli da sebi damo do značaja, mislim da je sportski sadržaj nešto što je presudno kada neko kupuje pretplatu za određene... Dobro, ali i informativnog sadržaja, svakako. Tako da je došlo do... Telekom ima rast i postao lider ponovo, znači u svim segmentima njihovog biznisa. To je jako dobra vest. Ono što je recimo mene oduševilo jeste da recimo Telekom Srbija sad može da pozajmljuje novac od stranih banaka bez bilo kakvih garancija. Znate kako to znači? A šta to znači? Dobro, ajde mi sad objasnite. Evo recimo, ako nas troje... Mislim, objasnite mi ovako, što ako je stabilan, dobar, što bi pozajmljivao novac? Ili se u biznisu uvek novac pozajmljuje? Pa najbolje se radi sa tuđim novcem, da se razumemo. I ukoliko imate investicioni ciklus, znači, ukoliko investirate samo 100, a ne 200, možda zakasnite na samom tržištu. Mislim, savršeno je logično da se koriste svi mehanizmi regularnog biznisa, to gospođa Mastura pretpostavlja može da pretpostavi, kao što su recimo uzimale firme u garantnoj šemi državnoj mogućnosti da svoje zajmove produže. Šta hoću da vam kažem, šta znači to uzimanje novca od stranih banaka bez garancije? To znači da kad bi naši građani, evo recimo ja, vi, htjeli da kupimo stan, mi bez hipoteke ne možemo da dobijemo kredit. A Telekom može bez hipoteke. A šta to govori u nekom finalu? Govori da zaista veliki poverioci, znači velike banke imaju ogromno poverenje u tu kompaniju. Jer ono što je urađeno u ovom trenutku, znači na nekom tržištu 20 miliona stanovnika, ovaj svi sportski premium sadržaj će u stvari biti emitovani preko njihovih kanala, svi će biti njihovi pretplatnici, govori se o jednom ozbiljnom i snažnom rastu. Tako da, i ono što u stvari mene najviše raduje kao neko koji je bio
ogroman protivnik, uprkos recimo čak i nekad političkim tendencijama privatizacije Telekoma, jer je za naš Telekom ponuđeno bilo nekih 900 miliona dolara. To je bila poslednja cena, ja? Pa, otprilike. Jel kretalo, pričalo se ranije i nešto o milijardu i po? Pokušavalo se milijardu i po, ovo ono, ali realno je ponuđeno nešto manje od milijardu evra, nekih 900 i nešto miliona. Mi u ovom trenutku imamo kompaniju koja realno vredi 4 milijarde. Očekujem da će ona vrediti možda i čak i više za koju godinu. I ono što je bitna stvar, ona je već ozbiljan regionalni igrač. Telekom Srbija je uspeo da u Republici Srpskoj od nule otprilike napravi jednu veliku firmu. Možda čak primer Crne Gore, gde zaista nije bila akvizicija Telekoma Republike Srpske, nego su došli bukvalno na livadu, Greenfield varijantu su napravili i postali su također lideri u Crnoj Gori. Tako da to su zaista značajni rezultati i to je za svaku pohvalu. Dobro, i kada se priča uopšte o tome da je polarizovano društvo u bilo kojoj sferi, onda će neko reći, aha, imamo, znači, ovako, imamo Telekom, imamo SBB, imamo Vučića, imamo Đilasa. I dakle, je li tako? Tako se delimo. Imamo Zvezdu i Partizan. Non stop smo u nekoj vrsti toga, te priče na kojoj si ti strani, kod kog si ti operatera, za koga si ti glasao. U svim tim podelama neko će reći neke su realne, neke nisu danas realne. Jel vas ta, ajde da krenemo od te prve, jel vas ta podela Telekom SBB dotiče na bilo koji način danas? Dotiče zato što je jako povezana sa politikom. Dakle, kod nas se to ko ima uticaj na određene medije značajno odražava i na izbornu volju glasača, zato što one glasače koji ne ulaze duboko i ne analiziraju duboko na koji način su postavljene stvari na političkoj sceni, veruju onome što gledaju u televizoru. I sad, koji od ovih operatera pomenutih je došao do većeg broja domaćinstva, taj će moći značajnije da utiče na razmišljanja tih ljudi koji prate televizijski program. Govorim o televizijskom programu zato što on još uvek dominira kod nas, iako polako uzimaju maha i internet, društvene mreže, portali i tako dalje, ali još uvek ljudi veruju onome najviše što vide u televizoru. I nije ni čudno što je SBB svojevremeno doneo odluku da na prvom mestu se ne nađe RTS, nego da se nađe neki kanal iz njihovog aranžmana. Tako da prosto i pošalju poruku jasnu, vi kada gledate MTS-ove kanale, oni su dakle prvi dominantni kablovski operator, vi ćete dobijati poruke sa RTS-a. Ovi će iz suprotnog tabora reći, znate, tamo što slušate to na RTS-u, to ništa nije tačno, prebacite se kod nas. Kod nas je N1 ili Nova S, on je već na mesto broj 2. Dakle, kod nas ćete možda dobijati neke druge informacije. Umeđu vremenu su se pojavili i neki drugi kanali koji su uspeli da izdejstvuju poziciju i kod jednog i kod drugog operatera i to nailazi na jednu, ja bih mogla da kažem, bar iz mog okruženja gledano, mada mi svi, kažem, krećemo sa svojim balonima i možda to nije relevantno, ali postoje neki kanali koji su dobili prostor i kod jednog i kod drugog operatera i oni pronalaze svoju nišu na tržištu, recimo Insider televizija je pronašla svoju nišu na tržištu. Pa možda su i jedini. I mislim da su i jedini, da. I prava je šteta što takvih kanala nema više, jer ja mislim da građani zaista zaslužuju. Nisu jedini, evo sad razmišljam i Vesti, Pinkov kanal, isto su i na Telekomu i na SBB-u. A i Pink je, mislim, sam kao... Dobro, Pink kao nacionalni, ja pričam o kablovskim operaterima. Kad ste nacionalni, onda prosto oni svi operateri imaju obavezu da vas prenose, a kad ste kablovski... Dobro, to su sad finese, nije mi tema, pa onda možda ne znam baš detalje u tom... Ali jeste, to ste potpuno u pravu, dakle to je... Prosto i građani Srbije su potpuno svesni, ja gledam, u mom okruženju najviše se gleda televizija N1, ako ćemo da se svrstavamo u nekakve tabore, ali i oni tu prepoznaju, sada ljudi koji to gledaju, koji su u mom okruženju neposredno prepoznaju da i tu postoji ogromna manipulacija. Tačno je da njima se druga strana možda ne odaziva, ali isto tako tačno da se koristi svaka prilika da oni koji se odazivaju i dolaze u njihove programe veoma često neobjektivno komentarišu aktuelna politička društvena dešavanja i onda se prosto stiče taj utisak da postoje navijači i sa jedne i sa druge strane. I to je u suštini, ali mislim da dolazi do prezasićenja tržišta i ova poruka ovog današnjeg sastanka kom ćemo ovog epohalnog sastanka koji će se dogoditi. Epohalan u ironičnom smislu ili... Ja bih rekla u ironičnom... Ili ovo važan danas sastanak za Srbiju? Ovo je važan...
važan... Pričamo naravno o sastanku. Ovo je važan sastanak ne samo za Srbiju, dakle ovo jeste važan sastanak za Srbiju. Ja sam neko koji je uvek zagovornik dijaloga i ranije sam razgovarala sa predstavnicima vlasti i opozicije i u budućnosti ću to raditi. Nikad nisam pravila neku preteranu razliku. Međutim, ovo je danas epohalni sastanak i veoma je važan za opoziciju. Zato što upravo onaj jedan od učesnika ovog sastanka, dakle Dragan Đilas, je koristio svaku priliku da sve ljude koji su učestvovali na vrlo javnim događanjima, dakle to su dijalozi između vlasti i opozicije koji su se dešavali na dva koloseka, jedan je bio u parlamentu pod pokroviteljstvom Narodne skupštine koji je vodio formalno Ivica Dačić, drugi je bio takođe međustranački dijalog u kom je posredovao Evropski parlament i za jedan i za drugi sastanak svi učesnici koji su dolazili iz redova opozicije učestvovali konstruktivno, da ne kažem da su i poboljšali aktuelne izborne okolnosti, zbog čega i nivo transparentnosti samog izbornog procesa danas na najviše mogućem nivou u odnosu na sve prethodne. Bili smo dočekani kao izdajnici, kao Vučićevi saradnici, kao ne znam ni ja šta. Dakle, to se jako odrazilo i na rad naših političkih organizacija i na nas lično. Ja mogu da govorim i lično iskustvo, ali mislim da nisam usamljena i da nisam jedina. Dakle, tu postoji gro političkih organizacija i pojedinaca, vrlo kvalitetnih, vrlo utemeljenih u nekim razmišljanjima koji su pretrpeli ogromnu štetu samo zbog toga što su bili na taj način diskvalifikovani praktično iz... su došli da razgovaraju sa onima koji su predstavnici vlasti. Zato što smo uradili ono što će danas Dragan Đilas da uradi takođe. Dakle, ovo je sve moglo da bude prosto situacija, ta polarizacija u našem društvu je mogla da bude značajno manja da nije bilo toga. Ja mislim da jeste, koliko god da mi želimo da ja kao opozicionarka sam potpuno svesna kolika je odgovornost vlasti kada je ova atmosfera u društvu. Ali ja ne mogu da njih kritikujem, njih ne očekujem ništa bolje. Dakle, ja znam ko je na vlasti, ja znam da su ti ljudi tu 30 godina, oni mene mogu samo pozitivno da iznenade kao što se neretko i dešava, zato što menjaju svoje ponašanje. Mene negativno strašno pogađa i iznenađuje ponašanje opozicije koja bi trebala makar formalno da pokaže da je sve drugačije u odnosu na to kako se ponaša vlast. Dobro, a šta je onda pokazao današnjim prihvatanjem sastanka i pozivanjem Dragana Đilasa, predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, a šta je pokazao Dragan Đilas? Pa, Dragan Đilas je u stvari pokazao jednu dozu nedoslednosti. To je između ostalog se i odrazilo ovih nekoliko dana koliko traje ta ping-pong utakmica između njega i Aleksandra Vučića, da su i njegovi partneri, čak i koalicioni, značajno se jasno, nedvosmisleno ogradili od tog ponašanja. Dakle, najprej smo imali niže rangirane funkcionere, recimo Narodne stranke, juče i Vuk Jeremić jasno dao do znanja da ne želi da učestvuje u takvoj vrsti razgovora. U stvari stavio je svoje koalicione partnere u nezgodan položaj, jer sam ja svesna i znamo i mi naravno koji malo duže pratimo politiku da razgovori između vlasti i opozicije nisu nikakav bauk. Dakle, oni treba da se u normalnom društvu dešavaju, posebno kada su neke velike krize, a iza nas je jedna ogromna kriza vezana za pandemiju i sledi još jedna vezana za razvoj situacije u Ukrajini. Da, i sad imate generala Ponoša koji je bio protivkandidat, jedan od protivkandidata na predsjedničkim izborima, koji je bio u Narodnoj stranci, posle izbornog rezultata koji smo znali praktično nedelju uveče, on je sutradan izašao, rekao da se povlači iz Narodne stranke. Dakle, ne zna se još uvek gde će i šta će, ali se je pričalo dosta o tome da će verovatno ići kod Đilasa. I onda se prenosi sad deo iz njegovog intervjua koji je dao za NIN, kaže, sa ovom vlašću se ne sarađuje, ova vlast se ruši, nemam stomak za takvu kombinatoriku koja bi možda bila u interesu određenih partija, ali ne i Srbije. Priča apropo sastanka Vučića i Đilasa. Kaže, sad nekoliko dana posle izbora pokazuje se da neki od aktera ne znaju da li su riba ili devojka. Kako onda da to bude jasno glasačima? Da, upravo to. Dakle, jako dugo se komuniciralo da je Vučić taj koga treba srušiti, koga treba negirati postojanje te stranke. Dakle, i onda vi sad u samo nekoliko dana posle izbora, dakle, izbori su završeni prošle nedelje,
u samo nekoliko dana, samo nekoliko dana u potpunosti menjate i svoj narativ, sad odjednom želite da štitite interese Srbije, vi razmišljate o nacionalnim interesima, a sve vreme pre toga ste u stvari sve one ljude koji su radili to isto, kroz svoje medije, kroz svoje političke saradnike, vi lično na svaki mogući način pokušavali da ubijete prosto na političku, da ih diskreditujete. A šta pokazuje Vučić? Vučić može samo pozitivno da iznenadi ovim, kao što rekoh, dakle, od ljudi koji su tu 30 godina, koji imaju takav politički background kakav ima Aleksandar Vučić, koji je došao iz jedne radikalne, ekstremno radikalne struje, sada je postao jedan umereni političar, konzervativno opredeljen, recimo. On je prosto pružio ruku i rekao da ja u ovoj strani ću opet biti pobednik. Druga stvar, vi ne možete da negirate njegova, evo, završavaju se paralelno sa ovim našim izborima, kako su svi izbori sad u toku i u Mađarskoj su završeni i ovde kod nas i evo Francuska. Dakle, Aleksandar Vučić je napravio rezultat od skoro 60%, čini mi se, nemamo još gotove rezultate, ali recimo neka je 60%. U Francuskoj je trenutno prva tri kandidata koja su osvojila, koji su prikazani su preliminarni rezultati, imaju negde oko 70%. Prva dva kandidata koje ulaze u drugi krug nemaju 60%. Dakle, prosto vi morate da razumete da je on napravio takvu političku figuru od sebe, da on prevazilazi i kapacitete svoje političke organizacije, ali i svih nas koji smo na političkoj sceni trenutno. Ne govorim ovo da bih ja sad ukazivala na njegove pozitivne strane, nego da opomenem opoziciju, da ne možeš takvog protivnika non stop da ni podaštavaš. Prosto ljudi, to nije racionalno ponašanje. Dakle, meni je jako čudno i da Zdravko Ponoš i da bilo koji drugi politički predsjednički kandidat na prethodnim izborima nije čestitao pobedu Vučiću. Ja to moram da kažem kao neko koji je iz opozicije, mogla sam ja da budem, da kažem, kandidatkinja na predsjedničkim izborima. Prvo što je trebao svako od kandidata koji je izgubio na izborima, posebno sa tolikom razlikom, da kaže svakar, ne moraju to da budu hvalospevi, ali morate da pošaljete poruku da zaista mislite dobro Srbiji, da zaista želite da smanjite tenzije, a između ostalog i da priznate izborni rezultat. I zašto se sada, kada je reč o izbornom rezultatu, priča samo i isključivo o Beogradu? Zato što tu postoji šansa, ali pre nego što odgovorim konkretno na pitanje, moj utisak proteklog vikenda jeste kada je Đilas doneo odluku da se ipak sastane sa Vučićem, da je prošao kroz toplog zeca, upravo onog toplog zeca koji je kreirala medijska imperija koja je stajala iza njega. Dakle, godinama smo mi svedoci koji, ljudi koji su pretplatnici SBB-a, da to upravo na tom broju jedan imate informativnu mašineriju koja potpuno stigmatizuje sve što je vezano upravo i za Vučića i za ono što je radila vlada. Čak je naše društvo dovedeno u takvu situaciju da ne može ni da kaže da mu je lep vijedukt iznad Fruške gore, jer samim tim se on opredeljuje za neku lošiju, po njihovom mišljenju, opciju. Takva vrsta podela potpuno nerealnih sa željom da se samo osvoji vlast je dovela ovo društvo upravo u takvu situaciju da sad Đilasa njegovi prvi saradnici prozivaju zbog toga. Zbog nečega što bi u političkom životu trebalo da bude normalno. Dakle, da razgovaraju političari između sebe. Znači, ono što je jako bitna stvar kad zanemarimo potpuno borbu za vlast. A to je državni interes. Naša država se nalazi u jednom izuzetno teškom momentu, u izuzetno teškoj situaciji. Od toga smo odustali kada je reč o političarima u Srbiji i za vreme ove izborne kampanje. Dakle, ne postoji državni interes koji se pominjao kod opozicije uopšte kao tema. Dakle, i to je okej, borba za vlast. Nije to meni ništa sporno, ali hoću da vas pitam šta je to što Srbija može da dobije ovim sastankom? Osim što nam je jako interesantan, zato što je potpuno neverovatno da se dešava. Ono što bih ja voleo da Srbija... U atmosferi kakva je bila, je li ovo važno za Srbiju ili je ovo važno za ove političke aktere? Ono što bih ja voleo da Srbija dobije ovim sastankom jeste smirivanje političkih tenzija koje su bile prilično nepodnošljive u poslednje vreme. Mislim da konačno moramo donositi sve odluke nekom vrstom dijaloga. Ono što mi se ne sviđa u samoj pripremi sastanka jeste
ponovo izvrgavanje ruglu pravnog sistema, znači zakona koji su regulisali izborni proces. A to je upravo Đilasova izjava da je 70.000 više ljudi reklo da je protiv Vučića. Dakle, on je sabrao glasove i svoje i partija koje se potpuno ne slažu sa njim, tvrdeći da su oni protiv Vučića. Dakle, zanemaruje se da je Vučićeva partija, iako najloši rezultat u Beogradu, osvojila najviše glasova. Ako ćemo govoriti o toj nekoj, da tako kažemo, spornoj matematici, možemo da donesemo i zaključak da gotovo 40% građana nije izašlo i da nije zainteresovano ni za Vučića, ni za Đilasa, ni za Macuru, ni za bilo koga drugog. Znači, hajde onda da ukinemo vlast u Beogradu. Dakle, ja bih voleo kao građanin Srbije da na osnovu zakona koje je ova država propisala i kojim je regulisala izborni proces, u koji su se uključili upravo i na zahtev Dragana Đilasa, evropski posrednici, pošto mi nismo bili sposobni sami to da rešimo. Ajde, uradili smo i to. Ajde sad da poštujemo izborne rezultate. Ukoliko su naše institucije utvrdile da je u Beogradu došlo do problema na 4 glasačka mesta gde treba da se ponove izbori, hajde da prebrojimo i te glasove, kada dobijemo te rezultate, hajde da pregovaramo. Ukoliko najjači politički igrači ne mogu da naprave vlast, onda hajde da pričamo o novim izborima. Ali to, zato što se nekom sviđa ili je pronašao nišu ili vidi svoju šansu tu da se prave izbori, na kraju krajeva, to košta poreske obveznike. Kako ne? Čitav izborni proces je koštao u državu Srbiju 15 miliona evra. Pa možda smo mogli da uložimo to u nešto pravednije. Pričamo o natalitetu. Hajde sad svakoj majici da podelimo u narednih mesec dana tih 15 miliona. Zbog čega se neko kocka sa tim? Ono što ja očekujem od političara jeste da odgovorno vode našu državu. Šta? O čemu očekujete da će pričati njih dvojica danas? Pa, pretpostavljam da će tema Beograda biti glavna, da li će tu moći da dođe do određene kombinacije. I mislim da negde... A do koje kombinacije? Pa, šta hoću vam kažem? Znači, mislim da su i kod Vučića i kod Đilasa prepoznali da njihov žestoki sukob, koji je bar tako izgledao u medijima, je doneo profit mnogim, pa da tako kažemo, limitiranim političkim opcijama. Manjim opcijama. Manjim strankama. Dakle, jednostavno, otprilike neko je iskoristio taj sukob da dobro profitira. I sad, napravili su im to, sad ćemo da vidimo u tim razgovorima da mogu to da prolaziti. Je li takva politika da biste mogli da očekujete u nekoj najluđoj opciji da njih dvojica naprave neki dogovor? Baš sam to htjela malo pre da vas prekinem. Ajde. Postavlja se pitanje u kom svojstvu odlazi Dragan Đilas tamo. Da li on odlazi kao lider liste Ujedinjeni za pobedu Beograda ili Srbije, ili odlazi kao predsjednik SSP-a? Jer ako odlazi kao predsjednik SSP-a, on se danas sastaje sa predsjednikom Srpske napredne stranke i tu postoji mogućnost da napravi se i nekakav dogovor. Jer svakako smo sigurni u to da ne odlazi kao predstavnik liste, jer su se pojedine političke organizacije koje su bile koalicioni partneri unapred ogradili od tog sastanka. Tako da sve je moguće. IDS i Narodna stranka, Pokret slobodnih građana nije se još eksplicitno izjasnio, razumeju potrebu za dijalogom, zato što oni jesu verovatno jedna od tih umerenijih snaga u njihovim redovima i poslednji su se na kraju krajeva i priključili njima zvanično. S tim u vezi, dakle, možda će se oglasiti nakon sastanka, nakon što dobiju više informacija, ali moram da kažem da ta koaliciona lista koja će danas, dakle, da se sastane sa Aleksandrom Vučićem, u kojem je partner SSP, nema taj kredibilitet koji je potreban da samo oni pregovaraju u ime ne samo svoje liste, nego i ime čitave opozicije. Pa nisu bili samo nesaglasni tonovi iz redova koalicionih partnera, nego ste mogli da čujete i Boška Obradovića kako o tome govori, već su pojedine političke organizacije konzervativni i desno orijentisane se značajno ogradile od ovog sastanka i svakako su se ogradile od tog budućeg, odnosno planiranih događaja koji govore da se na beogradske izbore pozovu svi njihovi glasači da glasaju za listu Ajmo ljudi kako bi oni ostvarili tih 0,2 koliko im nedostaje. O čemu će njih dvojica danas da pričaju? Šta mislite?
Pa mogu o svemu, zato što se oni dugo poznaju i dugo su i sarađivali, jako dugo su jedan o drugom lepo govorili, isto tako su jako dugo govorili jedan o drugom ružno. Politika je takva da ako se emotivno ne involvirate, sve je moguće. Dakle, moguće je takođe, mislim u nekim najluđim snovima takođe, da se napravi koalicioni sporazum između Srpske napredne stranke i SSP-a. Ali je moguće svakako i dobro je to što će se u stvari dogoditi to smanjivanje tenzija kao osnovni. Dakle, meni je drago što će se to dogoditi. Ja sad malo likujem zato što prosto Dragan Đilas je to zaslužio svojim ponašanjem u prethodne 4 godine da prosto mu ljudi skrenu pažnju da nije bilo dobro to što je radio svima nama na političkoj sceni, bez obzira da li se on sa nama slaže. Mi imamo svako od nas mogućnost da sarađuje i sa SNS-om, i sa SSP-om, i sa Narodnom strankom, i sa nekim manjim političkim organizacijama, ali nikome to ne sme da se stavlja na teret kao nešto što je loše. Posebno ne onima koji jasno imaju već prethodno saradnju sa, mislim, vladajućim strankama i sa SNS-om, odnosno liderom te stranke, ali i sa SPS-om, da ne ulazim sada u detalje tog ranije. Ali treba zaboraviti da... Izvinite, samo da iskoristim jedan moment, pošto mislim, jako mi je važno kao političarki, vi ćete me kao novina razumeti. Ja bih u stvari voljela da danas poželim brzo oporavak Rasimu Ljajiću. Vi ste u svojoj najavi to pomenuli i da izrazim najdublje saučešće porodici gospodina Gogića i njegovim partijskim kolegama. To je zaista bila vest koja nas je sve juče uzdrmala i potresla i mislim da i jeste jedan, kako da kažem, dobar gest da svi danas koji su na političkoj sceni razumeju da eto, ovakve stvari ne treba da nas spajaju, da bismo mogli normalno da komuniciramo jedni sa drugima, da prosto u njima ne vidimo neke ekstremne rivale, nego i ne samo potencijalne partnere, glupo je to reći, nego prosto da normalizujemo tu scenu u kojoj ćemo jedni sa drugima moći da se osjećamo kada su i ovakve, ali i neke lepše stvari u pitanju. Pridružujem se željama za brz oporavak gospodina Ljajića, svakako i, nažalost, saučešće porodici Gogić. Ali ono kad ste pričali o mogućnostima koalicija, svega ostalog. Ne treba zanemariti činjenicu da 2 godine posle 5. oktobra SPS se vratio na vlast. I realno gledano od početka našeg višestranačja sa 2 godine pauze SPS je non stop u vlasti. Tako da u politici je očigledno sve moguće. Dobro, šta hoćete da kažete? Kad kažete sve je moguće, da li je moguće da Aleksandar Vučić sedne da razgovara sa Đilasom pre nego sa Dačićem? Ali je li to tako treba da gledamo? Pa može da se... Nisam siguran da možemo tako baš da pojednostavimo. Ono što recimo mi svi u nekom javnom prostoru ne vidimo, a to je ono što se zove pritisak na državu Srbiju u ovom trenutku. Srbija je jedina zemlja na evropskom kontinentu koja nije uvela sankcije Rusiji. Dobro. Kakve to ima veze sa ovim konkretno? Polako. Od nas se zahteva da harmonizujemo našu politiku s Evropskom unijom, što je potpuno legitimno jer smo mi svojom voljom odabrali da budemo kandidati i da pregovaramo o punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. To za nas sa traumama koje smo doživjeli tokom 90-ih kroz ratove, sankcije, bombardovanja je veoma teška odluka. Jednostavna je varijanta priključiti se srcem Rusiji i reći mi smo za Ruse, dajte nam oružje i sve ostalo, ali mi zaboravljamo činjenicu da se mi nalazimo u jednom prilično, ajde da ne budem pregrub, ali zašto da ne, neprijateljskom okruženju, gde jedna varnica može da napravi veliki haos. Mi imamo veoma zaoštrenu političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Mi imamo nerešen problem Kosova, imamo stalni pritisak na sever Kosova. Vi imate situaciju čak i u Crnoj Gori koja nije dobra, gde Srbi mogu da pobede na izborima, ali ne mogu da vrše vlast. Dakle, to su veliki izazovi kako bi ova država opstala. I to ova država koja je nakon svih ovih problema koje sam vam nabrojao, počela polako da izranja iz vode. Znači, mi smo blizu toga da udahnemo vazduh. Znači, naša ekonomija je počela koliko toliko da funkcioniše. Naš standard je koliko toliko počeo da raste. U ovom trenutku, ukoliko opet krenemo u nekim stramputicama ili nekim besmislenim avanturističkim izazovima, može se desiti da država Srbija
ne samo da ne sačuva sve svoje nacionalne interese u samoj Srbiji i regionu, nego može da dođe u još dodatne probleme. Dobro. I mislim da odgovorni ljudi koji bi trebalo da se bave politikom odgovorno, moraju o svemu tome da razmisle. Za kraj mi recite, rekli ste nema veze sa Vučićem i Đilasom, ima veze sa SPS-om. Kako? Pa upravo to, dakle, značajno bi bila otežana situacija da ako Srbija bude primorana da uvede sankcije Rusiji, da prosto taj uticaj SPS-a koji postoji u vladi, koji postoji, oni su iskoristili taj trenutak i kroz kampanju za izbore. Prosto mislim da bi to bilo značajno otežavajuće u nekoj budućnosti i o tome sigurno razmišlja Aleksandar Vučić kada razmišlja o potencijalnim partnerima za buduću vladu. Mada mi se čini da će pre ili kasnije, upravo zbog situacije u Beogradu, nekako doći do te saradnje između SNS-a, odnosno koalicije oko SNS-a i koalicije oko SPS-a. To im je nekako garancija da mogu da nastave ovo što su radili do sada. I nažalost, hteli mi to da priznamo ili ne, ali i sama Srpska napredna stranka, oni za loš rezultat u Beogradu ne treba mnogo da se zahvaljuju ni opoziciji, koliko možda sukobu koji je postojao unutar njihovih redova. Dakle, jako je bio glasan sukob između Aleksandra Šapića i Vesića i mislim da se to odrazilo na njihovu podršku. Mislim da su to kao iskusni političari, a svi su oni iskusni političari, morali mnogo bolje da amortizuju i pre nego što su raspisani izbori, ali i tokom same kampanje. Dakle, stvorila se konfuzija, vi ste imali jednu zvaničnu kampanju koja je bila oko Aleksandra Šapića i nekako su svi resursi bili okrenuti u tom pravcu i paralelno sa tim Vesića koji ide u svojoj pokretnoj kancelariji i radi neki dodatni posao. Možda su oni mislili da će kumulativno to da donese neki rezultat, ali javnost, i dakle, ja kažem, ono iz mog najbližeg okruženja, ljudi su stekli utisak da postoje sukobi na nivou Beograda i da zbog toga mogu i da, uslovno rečeno, zahvali i ovom lošijem rezultatu. Dobro, pogrešan utisak ili pravi utisak? Jesu stekli ljudi iz vašeg okruženja pogrešan utisak ili pravi utisak? Ne, mislim da je pravi utisak zato što oni to nisu ni krili. Dakle, možda su malo samo smanjili tenzije tokom kampanje, ali imali su uvertiru, da, ali imali su uvertiru pre toga i mislim da možda bi bilo neko, dakle, tu bi mogli možda da pogledaju zašto su došli do tog lošeg rezultata u Beogradu, jer će vam svi reći to da postoji sukob unutar same Srpske napredne stranke, ali će pored toga reći, znate, Beograd se gradi, imamo, dakle, i one pozitivne stvari koje se mogu videti. Ali je ovo bilo upečatljivo. I tako je i s jedne strane, birajte Šapića, dobit ćete Vesića. I ja nekako nisam sigurna u ovu situaciju, još samo da se osvrnem na kratko za Beograd, dakle nisam 100% sigurna da postoji tu neki remi trenutno u odnosima što se tiče vlasti i opozicije, zato što postoje neke političke organizacije koje su trenutno u opoziciji, a za koje mislim kada bi došla ponuda koja se ne odbija, svakako prešli na stranu Srpske napredne stranke, da bi to njima osiguralo neku većinu koja je sigurna u budućnosti. Tako da ovaj igrokaz danas koji ćemo imati prilike da vidimo, mislim da će pre svega poslužiti za smanjenje tenzija, što jeste u interesu ne samo ta dva lidera koji će se sastati, nego i pre svega u interesu svih građana Srbije. U jednoj rečenici, kojim slučajem dođe do novih beogradskih izbora? Kome je to u većem interesu? Koaliciji oko Dragana Đilasa ili SNS-u? Jako je teško to reći u jednoj rečenici, ali mislim da je najveći problem u stvari ovim malim strankama koje su probile i uspele da se dokopaju beogradske vlasti. Mislim da će fokus na njih biti izuzetno. Pa nisam siguran da će... Pa neće previše, ali da. Mislim da neke od njih u nekom drugom deljenju karata teško da će proći. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam na